Atilu i tulerskog psa Kaspera zatekli smo u čekaonici veterinarske stanice Panvet. Prema rečima vlasnik Atile, psa je doveo na redovnu kontrolu. Otkrio nam je na koji način sprovodi prevenciju toplotnog udara kod svog psa. Pa mislim ne radimo ništa posebno. Pije više vodu. Tokom dana kad je toplota on je u stanu i samo uveče kad nije tako toplo idemo na šetnju. I pa možda i ćemo šišati, to bi bila jedna opcija, ali to je to. Prema rečima veterinara, toplotni udar se javlja leti pri visokim temperaturama, zbog toga treba posebno obratiti pažnju o uslovima koje obezbeđujemo svom ljubimcu. Preporuka je da pas bude zaštićen od direktnog sunca, treba obezbediti stalan pristup sa svežoj vodi, a fizičke aktivnosti poput šetnje trebalo bi sprovoditi u večernjim časovima. U ovim toplim danima jako je bitno, znači da kućni ljubimci prvo imaju dovoljno vode koja je sveža u svim momentima dana, i šetnje da se obavljaju rano ujutru, kasno uveče, nikako neka istračavanja u toku dana, podne, tri popodne, to je obavezno zabranjeno. Znači, što se tiče prepoznavanja toplotnog udara, simptomi su vrlo drastični, tako da dolazi do naglog skoka temperature, dolazi čak i do manifestacija povraćanja, proliva, tako da u bilo kakvom momentima da se primete takve neke znaci, treba se obratiti veterinaru. Ono eventualno kuće što mogu ljudi uraditi je rashladiti psa, pogotovo u regiji vrata i glave. Određene rase pasa su podložnije toplotnom udaru. Dugodlaki psi kao što su bernardinci, štenci, psi malih rasa poput šicu, a psi sa kratkom brahicefalnom njuškom kao što su francuski bulldog i mops.